danas je tvoj dan, neka ti treba da uživaš. Neka ja budem jedna zvezda. Tako je, hajmo. Izvini, molim te što cepam. Cepaj, u pitanju je Rolex! Ali koji Rolex? To se svi pitaju koji Rolex je baka, brate, da je nikad ne uči. Sigurno nije Rolex, to ćemo sada da vidimo. Ne, stani. Zažmuri da pokažem prvo publici. Zažmuri! Moram sve ovo da ti vratim posle emisije. Mojte pričati to. Zažmuri! Molim? Close your eyes. A nemoj gledaš, baš će naljutiti ako budeš gledala, majke mi. Respekt. A? Šta se dešava? A? Jesi vidio? Može, jesi spremna da vidiš? Ma daj ne zjebaj. Ali to nije pravo sigurno. Što bre nije pravo? Nema šanse. Što ti misliš da je ovo fake Rolex? Believe me, trust me, I know. Što misliš da je ovo fake Rolex? Apsolutno, 100%. Fake? 100%. Što da sam ga platio 500 evra i kao, znaš? Pa do 2000 za dobar fake. Stvarno misliš? Za dobar fake. Ja stvarno misliš da bi ja tebi dao fake Rolexa? Znaš koji bi to blam bio za mene, da ja tebi dam fake Rolex? Ovo nije pravi Rolex. A što ne išao, znaš koji bi... Zato što da je pravi, po mom iskustvu, pošto imam puno Rolexa. Ok, moram malo da sad priđe, zato što baš je tiha, ajmo malo da pomerimo javno napred. Dobro, imaš puno Rolexa, ok. Da. Dobro. Raznih. Dobro. Ajde, da čujem zašto nije pravi. Nije pravi. A zašto nije pravi? Za početak, uopšte nema težinu koju bi Pa trebao. što je čelik? Ne, a kakav crni čelik, ne lupaj gluposti, sa ovoliko kamenja ne bi mogao da bude. Čuti, da vidim, daj. Čuti, dečko, ajde, čuti, ne bi. Prvo, lagan je kao da je od aluminijuma. Dobro, da vidim, daj, da mi samo sekund. Pa neću da ti ga oduzem, to je tvoj Rolex sad. Pa, ali super će da se slika, na primer, verovaće mi i stranci. Evo. Da vidim. Evo ti Daytona, ovo ti je, ne može da bude, gledaj koliko je lagana. Što je tako lagana? Je to aluminijum? To je čelik Daytona Panda original. Čekaj da pokažem samo narodu. Ovo je pravi original Rolex Daytona Panda, možete pogledati. Morala bi da pogledam malo ozbiljnije taj. Evo, a čekaj, kako je on lagan? Objasni mi. Ne, zamisli, sa ovoliko kamenja, ovo je duplo laganije od ovog tvoga. Kako duplo laganije? Tako je, da. Igore, molim te, proceni. Sve ne, Igor nije merodavno. Ne, biću. Menadžer. Oni će na njenu stranu. Menadžer, to je moj fotograf. Kako lakše? To je moj fotograf. Menadžer nije hteo da dođe. Rekao je da je ovo propast za mene. I da treba da neće više da radi taj posao. Upitno. Da je duplo lakše. Ali, sad sam ispala jako loša prema tebi. Ovo je toliko ružno što sam... Ne, ovo je, ja izvini. cenim, ja nemam problem s tim. Ja želim da ti dokažem da nije fake Rolex. Ne, molim te, izvini. Zato što imaš i karticu i ti možeš da odeš u Petrovića ili bilo koji ovlašćeni Rolex, jeste ovaj rađen, ovaj nije ovako fabrički, ali je rađen. Samo da kažem, ovo je toliko ružno što sam ja uradio. Dobro, okej. Ovo je toliko, ja se